Dobroveče. Ne zove se trudnoća bez razloga drugo stanje. Ona vam donosi novo značenje lepote. 9 meseci tokom kojih u vašem telu nastaje novi život i sama ta spoznaje činjenica da ćete na svet doneti novo biće koje će definitivno vama biti centar univerzuma, donosi ogromnu radost i veliko uzbuđenje. To su oni dani koje mnoge majke ne mogu ni da opišu rečima. To je osjećaj koji morate doživeti, preživeti, oživeti kako god, ali definitivno je osjećaj koji ćete pamtiti ceo život. A ako ste ga već doživjeli, kao što je moj slučaj i kao što je slučaj mojih dragih dama koje su večeras sa nama u studiju, onda vrlo dobro znate o čemu govorimo. Ja sam Danijela Karić, a večerašnja tema emisije Život kao takav biće drugo stanje. Moja prva večerašnja gošća, divna mlada dama, ona je moja koleginica pre svega. Ne samo što je lepa, šarmantna i uspešna veoma u svom poslu, ona je pre svega majka, supruga i žena borac. Voditeljka Ksenija Bujišić svoj porodični život pažljivo čuva od radoznalih pogleda. Od kada je u njen život ušao suprug Miljan, a zatim ga upotpunili Laura i Danilo, na njenom licu se vide samo nagoveštaj i sreće. Porodični dom Ksenije Bujišić zapravo je prava oaza ljubavi i mesto na kome nastaje magija koju voditeljka čuva samo za članove svoje porodice. Pa ipak s vremena na vreme ona podeli poneku crticu iz svog porodičnog života. Kroz večerašnju emisiju otvoreno je govorila o najtežim životnim trenucima koje je doživela tokom drugog stanja. Naš gost, Ksenija Bujišić. Draga moja Ksenija, dobroveče i dobro ti meni došla. Bolje vas našla. Dobroveče i tebi i našim gledaocima, također publici u studiju i naravno veliki pozdrav za moje kolege koje su iza kamere. Znam da si ti ovaj kao kod svoje kuće, obzirom da svi znamo ko prati tvoj rad, a verujem da većina ljudi ovdje zna da radiš godinama i da si prepoznatljivo TV lice i da si trenutno na Informer televiziji, tako da si ti ovdje kao kod svoje kuće, je li tako? Tako je, nema greške. Divno se osjećam i mnogo mi je drago što sam tu. E sad, večeras nećemo govoriti na neke druge teme, pričat ćemo o temi drugo stanje i hvala ti što si odlučila da večeras dođeš i da negde pa pružiš podršku mamama kojima je to definitivno možda potrebno u ovom trenutku, jer možda zaista prolaze neku sličnu situaciju u kojoj si ti bila. Hvala ti puno. Hvala vama na pozivu. Ona je prepoznatljiva po svom širokom osmehu. Bila je omiljena tinejdž zvezda, ali od muzike ni sada nije odustala. Ona je trenutno poslovna, uspešna žena, jako posvećena svojoj porodici i negde mi se čini da u sve ove epitete koje sam navela ona najviše voli da uživa ulozi mame i supruge. Danijela Karić je mesecima skrivala da je u drugom stanju, te je nedavno u sjajan provod na njenoj proslavi povodom 40. rođendana iznenadila goste i saopštila im vest da je u 5. mesecu trudnoće. Danijela Karić i njen suprug Ivan Mileusnić drugi put ostvariće se u ulozi roditelja, pa posle sina Maksima u porodicu stiže i jedna devojčica. Ona je u prethodnom braku dobila ćerku Moniku i sina Filipa, a večeras će otvoreno sa nama podeliti svoja iskustva drugog stanja. Danijela, dobro mi došle, pošto ovdje nije samo jedan član u pitanju. Imamo, jel su vas dve ili vas dvoje? Jeste, nas dve. Opa, divno, divno, čestitam, čestitam. Znači imat ćemo pojačanje u vidu ženskog dela ekipe i meni je baš drago zbog toga. Radujem se što negde, mislim da žene, složit ćete se sa mnom, preuzimaju primat, rekla bih. Dobroveče, hvala na pozivu. Jako mi je drago što sam ovde večeras. Tema je definitivno za mene trenutno, tako da verujem da će biti dosta toga korisnog za sve. Ja sam se ovako pustila domaćima. Tako i treba. Tako i treba, sedi kako ti je udobno. Kako ti je udobno. Hvala ti još jednom. Hvala vam. E sad, sada negde je definitivno, kada su trudnice u pitanju, najveći strah kako i na koji način odabrati pravog lekara koji će biti lekar od poverenja, koji će biti tu da vas umiri kada je potrebno i koji će na pravi način da vam trudnoću iznese do kraja. Obzirom da je po jednoj anketi i glasanju naših dragih mama na jednom portalu, on dobio tu privilegiju da bude u top 5 lekara najboljih u Srbiji. Meni je drago što je večeras baš u mojoj emisiji. Primarius dr. Igor Plješa, specijalista ginekologije i akušerstva, jedan od 15 najboljih ginekologa u Srbiji, često ističe da obožava svoj posao i da nikada ne bi mogao da radi ništa drugo. Drugo ime mu je emotivac u belom mantilu. Da je najbolji među najboljima potvrdio je to i večerašnjim gostovanjem u našoj emisiji. Sa nama večeras, dr. Igor Plješa. E pa, dragi moji doktore, hvala puno što ste večeras ovde sa nama. Negde blaženi među damama, ali obzirom da je to vaš poziv, vi ste se sigurno sam već navikli da ste stalno okruženi lepim ženama. Hvala vama na pozivu i na jednom vrlo prijatnom iskustvu koje ćemo dobiti ovako u nekoj emisiji i sa lepim damama s kojima sam okružen što na poslu, što u kući. Tako da meni je ovo potpuno prirodno okruženje i vrlo sam srećan zbog toga. Hvala puno na pozivu još jedan put. Hvala vama što ste došli. E sada, bez obzira na to da li je vaša trudnoća pažljivo isplanirana, možda medicinski podstaknuta ili se dogodila slučajno, što složit ćete se, dešava se, sasvim sam sigurna da to nije redak slučaj. Jedna stvar je sigurna, vaš život će se definitivno iz korena promeniti i više nikada nećete biti isti. Postoji jedna rečenica koju sam ja pročitala kada sam ja se ostvarila prvi put kao mama, a to je da onog trenutka kada odlučite da se ostvarite u ulozi roditelja, vi puštate deo svog srca i svoje duše da luta van vašeg tela. Ja sam spremna, a i moji gosti su večeras spremni da otvorimo jednu od definitivno najznačajnijih tema. Drugo stanje. Počinjemo. Još jednom zvanično svima dobroveče i hvala što ste večeras u emisiji Život kao takav. I na samom početku negde bih voljela da razrešimo misteriju. Da li je trudnoća samo drugo stanje, fizički drugo stanje ili je to i mentalno drugo stanje? Može Danijela možda da nam odgovori obzirom da je sada ona u tom drugom stanju. Danijela, kako sada ti doživljavaš? Definitivno jedno i drugo. I moram da kažem po prvi put, koliko god to zvučalo čudno, je se prvi put osjećam da sam trudna. Kažem, ne znam kako će te ljudi da shvate, tako da sad da li su to godine, da li je to neki mali strah, ne znam šta je, jer obično kažu svaka druga ti je mnogo lakša i sve, ali iskreno ne mogu da kažem da je ova najteža, ali prosto potpuno je drugačije i osjećam da sam trudna, jer ja sam navikla stvarno da funkcionišem najnormalnije, da se krećem, da sve radim do poslednjeg dana, sad mi već onako malo nekad bude malo teže, ali Bože moj, sve je okej, sve je super, ali kažem prvi put, osjećam da sam trudna, tako da naravno to je jedno i drugo. Emocije, kako? Mislim, baš zato što sam prošla, ko zna, ko ne zna, ali... I pričat ćemo o tome, naravno. Da, naravno, mislim da je to najveći uzrok, zato što... Zapravo strah. Pa da, strah koji... Kako da vam kažem, koliko god vam ljudi kažu ja, nemoj, budi pozitivna, nemoj da se bojiš, mislim, neminovno je, prosto nerealno je da nemaš strah. Ja sam uvek imala svaku trudnoću neki strah, ali nije bilo isto. Tako da, eto, možda zbog toga, ali... Eto, za sada guram, tako da... Vidi, nema razloga za strah. Mi smo svi ovde, uključujući i doktora, koji sigurna sam da će sada da da adekvatan odgovor i da pruži podršku. A tebi hvala, najlepše ti hvala što si kao trudnica prihvatila da dođeš kod nas. Ali sam, izvini, to sam htjela da kažem, da kada tako ti se nešto desi, onda prvi put sam sebi rekla da sad je drugo stanje, sam trudna i znači... povedi malo računa, zato što kažem... Uspori. Da, u tom... Pa ne baš ni uspori, nego slušaj svoje telo, otprilike. Iako meni to sada teško pada, jer sam neko ko je od akcije i prosto, ne znam, biti u kući da ništa ne radiš i ono što kažu odmar, meni to stvara nervozu, mislim. Meni je stvarno, moj muž zna za praznike, dan, dva, okej, i posle toga meni već stres, meni je nervoza koja nema neke obaveze, takva sam osoba, tako da u mom slučaju to odmaranje i to stvarno, znači za mene to onako malo baš pada teže, ali definitivno ono, uveče kada legnem, ja sam već ono kao ja sam premorena, ali dajem se od sebe da budem aktivna, jer mislim da ćete i vi to potvrditi da je mnogo bitno da trudnice budu aktivne, naravno koliko ti prija, tako da eto, gledam neki balans. Baš da sluša svoje telo. Pa to ja uvek kažem, ovo sve moje trudnice koje su bile kod mene, koje su sad, znaju da ja uvek to kažem. I ja uvek dajem jedno poređenje, uvek pitam, znate kako izgledaju gramofonske ploče? Pa imate one singlice, 45 obrati, oni malo veće na 33 long play. E, više niste singlice, sad ste long play. Samo smanjujemo broj obrtaja. Znači, drugostanje jeste, drugostanje nije bolest. To odmah što kaže, taj tabu da ako naravno nema nekih komplikacija, onda ćemo da to rešavamo, ali generalno svaka trudnoća sama po sebi nije bolest. Malo izmenjeno drugo stanje u kojoj će žena malo da prilagodi svoje ponašanje. Uvijek ja to upravo kažem. Slušajte svoje telo. Ono vam samo kaže kada preterujete. Bolovi pod dnu stomaka, po tipu menstrualnih ili leđima, su nešto što znači da ne sad da legnete što ja kažem, legnete u krevet pa se pokrijete da gledate u plafon. Nego lepo tako obučeni, ko što smo sad, izvalite se na krevet, daljinski roke, malo šalite kanale, pogledate malo televiziju, malo neki film i to se polako smiri. Posle toga ustanemo i znamo šta smo radili. I uvijek dajem tu neku kilometrima hodanja, rekao, ako ste hodali 2 kilometra, nemojte 2, idete 1,5 km. Ali ako nemojte, volim samo idete 2, nego idete polako, podižite tu to opterećenje. I svako apsolutno treba da se potpuno normalno ponaša u trudnoći. Naravno, ako to ona dozvoljava, ako imamo neke tegobe, neke probleme koji su ozbiljni, onda ćemo da se prilagodimo i tome. Neko, nažalost, mora da leži više, neko mora da leži manje, ali u principu dogodi sve kako treba, samo osmeh na lice i lagano. I onda u tom slučaju zapravo bude samo fizička promjena tog drugog stanja, ako bude sve u redu, je li tako? Pa dobro, bude promjena, ali nećemo sad o tome. Mada možda malo, kad prorade hormoni. Pa ja ne znam, stvarno, ja sam imala potpuno 2 različite iskustva. 2 različita druga stanja. Jeste, potpuno, da. I čak mi je neverovatno da jedna žena može da ima 2 krajnosti. Jednu najsavršeniju trudnoću gde sam bila aktivna do poslednjeg trenutka. 20. maja sam se porodila, 19. sam uparkirala auto na garažno mesto jer idem da se porodim. A onda sam imala i tu potpunu kontrasituaciju gde sam spadala u te trudnice koje su 8 meseci, koliko mi je i trajala ta druga trudnoća, morala da ležim i da odmaram. Tako da sam probala i jedno i drugo i hajde da se uzmemo za ovo prvo iskustvo koje je možda realnije. Nisam imala nikakvih tih nekih hormonskih momenata da odjednom plačem, da se odjednom smejem. Bila sam normalna i pre svega mentalno, kada to kažem, mislim na taj neki mentalni moment, nisam imala nikakve izlive, niti emocija, niti neke nagle potrebe za hranom i da mi se u 2 ujutru jede, ne znam, burek, iako su mi mnogi to govorili da je normalno. A onda s druge strane kada imate jednu izuzetno tešku trudnoću koja je puna straha, bojazi, nekih, ne daj Bože, ozbiljnih posledica, tad zaista nema prostora ni za kakvu razmaženost, ni za kakve Instagram trenutke. Kada to kažem, mislim na ono što nam se možda negde u savremeno doba i nameće i očekuje se od jedne trudnice. Tada kada se suočite sa realnosti, koja može da bude vrlo, vrlo ozbiljna, sa fatalnim posledicama, onda se samo prosto povinujete pravilima doktora koji brine o vama, bez pogovora slušate, jer vam je vaš život i život bebe zaista na prvom mestu. Definitivno ja umem često da kažem da to drugo stanje nije samo drugo stanje za trudnicu, to je drugo stanje za čitavu porodicu. Ko najveću podršku pruža evo sada, na primjer, Danijela u drugom stanju, koja je vama najveći oslonac? Kako izgleda vaša pomoć i podrška od strane partnera? Definitivno suprug, mislim, i prošla trudnoća u svakom smislu. Tako da, mada i deca, ne mogu da kažem stvarno, dobro, ne mogu da svrsta Maksima koji ima 4,5 godine, ali ajde i on tu nekako kao učestvuje, ali suprug definitivno i to mnogo znači. Mislim, i generalno, ajde, cela porodica, ali suprug, zato što je on najbliži, on je tu i mnogo znači ta podrška. Mislim, mada kažem, ja sam neki tip koji, moj brat Simon me stalno zeza i skoro je rekao, ljudi, a vi znate, Danijela je trudna, kao, mislim, i tako se smejamo, zato što ja nisam taj tipičan tip trudnice. Prosto ono što ste vi rekli u smislu, nisam bolesna. Ali kažem, možda ja nekad nešto i preteram, zato što sam ja takav tip. Ali da prekidam, ja mislim da, naravno, svako je ličnost za sebe, svako ima svoje želje, potrebe i svi se na neki svoj način i princip ponašamo i mimo te trudnoće. Ja mislim da samo ta trudnoća je možda neka podloga i opravdanje za ono šta smo i mimo trudnoće. Žena koja je sposobna, koja je samostalna, koja je hrabra, koja je stabilna i psihički i fizički i kako god, ona će i tu trudnoću da iznese na način da nije bolesna, jer nije. Neko koji je možda i sam sa sobom i nesiguran i razmažen i onako malo, ne znam koju reč da upotrebima, nikoga da uvredim, koji je takav kroz život, možda ta trudnoća njemu predstavlja malo veći zalogaj nego što je mislio da može da zagrizne. Tako da mislim da ne može od nekoga ko prirodno nije razmažen i tako njanjav da ga sad trudnoća pretvori u takvu osobu. Sad ti si malo da si rekla da se nisi oglašavala na Instagramu i nisi dok je tekao taj čitav. Ja se na tom Instagramu stvarno redko oglašavam, Danijela, ja se pratimo, ja uživam u njenom sadržaju. Kada je sada, nedavno je bila ova vrlo ozbiljna tema, kada je akušersko nasilje u pitanju, ti si stala u odbranu doktora Mikovića, ako se ne varam. Jeste, da, profesora doktora Željka Mikovića. Tako je. Mene sada zanima koliko je možda strašno optužiti u nekom momentu nekoga ako nemamo adekvatan dokaz. Da se ogradimo. Mi ovdje ne govorimo ako se nešto imamo svedoke, imamo činjenice da se nešto dogodilo, kao što je bio slučaj nedavno gde smo imali sve argumente, gde je žena izašla i rekla da to je tako bilo i neko je posvedočio o tome. Ali kada se desi da se neko optuži da je uvek je lekar kriv. To je suština razloga zašto sam se ja oglasila. Na stranu mojih privatnih relacija sa profesorom Željkom Mikovićem, koji je spasio i moj život i život mog deteta i prosto svi članovi moje porodice zaista slave tog čoveka sa punim pravom i dok smo živi nikada mu nećemo dovoljno zahvaliti koliko se brinuo o meni, koliko je vodio računa o meni i na kraju dana da nije bilo njega i naravno ostalog lekarskog tima bolnice Narodni front, ja danas ovde ne bih sedela i ne bih bila gošća u emisiji. Ali razlog zašto sam javno istupila da odbranim ne njega, nego bilo kog doktora je samo razlog što sam novinar i što je za mene istina jedino da čime se vodim. Znači ne možemo zbog nekih poluinformacija, zbog navodnih informacija, zbog neproverenih vesti baciti ljagu na bilo kog čoveka koji časno i pošteno obavlja svoj posao. Da li je to u tom trenutku doktor? Da li je to žena koja je u bolnici Narodni front zadužena za higijenu bolnice i briše pod? Apsolutno za svakog pojedinca moramo na takav način odreagovati. U toj situaciji konkretno je to bio profesor dr. Željko Miković. Mnogo je ljudi, ja mislim, nastradalo nedužnih u čitavoj toj situaciji. Da se razumemo, svaka žena na ovoj planeti, nevezano za to ni za profesiju koju obavlja, ni za materijalni status, ni za šta, mora da ima najlepše i najsavršenije uslove dok rađa drugi život. To je moj stav i moje mišljenje. I kao društvo smo dužni da se za to borimo, da to pružimo, da to obezbedimo, ali sa druge strane moramo istinitim argumentima izlaziti u javnost. Doktore, koji su ti prvi strahovi sa kojima se suočavaju trudnice? Kakav je to savjet kada dođi sad, ustanovili ste trudnoću, šta je prvo šta neko... Hoće li sve biti u redu? Kakav odgovor vi možete dati u tom trenutku? Pa oni koji me znaju, znaju da je volim tako, volim malo strašno. Ja kažem, vidi, ljubavi, ne mogu ti vjerujem, ću ja biti živ do jutra. A ne, nešto drugo. Ajmo dan po dan i korak po korak. Što je realno, jeste tako. Znate, trudnoćice krenu lepo i ono što ja uvek volim, što ja tako me pitaju, šta je me najteže, kad moram nekom u početku kažem da ne kuca srce. Ljudi to jako teško prihvatiti, ali ja kažem, okej, ajde tako još nekog pogleda, daj Bože da sam ja pogrešio. Taj trenutak je meni najteži. Da li je to 5 nedelja ili je 25 nedelja ili kad god daje, desi se. Priroda je takva kako jeste, neke stvari se dešavaju van svih naših želja, mogućnosti i činjenja, što nas kao lekara, što trudnica i svega toga. I to je meni najgori trenutak kad to vidim i kad to treba da saopštim. Evo, upravo smo mi imali Danijelu koja, ako bi želela da ispriča svoje iskustvo kada je zaista u već visokoj trudnoći, to je, ako se ne varam, bio čak 6. mesec. Pa nepun. Nepun. Šta može da bude i tu razlog? Ok, vi niste učestvovali, niste vodili njenu trudnoću, ali... Ima tu razne situacije koje, nažalost, to nosi i što kaže i svakog dana saznajemo neke nove mogućnosti koje mogu da se dese. Najrazličitiji su razlozi, a najgore što u najvećem broju slučajeva nemamo razloga. Da, apsolutno. Nema razloga. Danijela, šta se dogodilo? Nemate razlog zašto se nešto desilo. Kako je izgledao taj trenutak? Kako si svi... Evo, ti si psiholog. Da li ti je... Iskreno da vam kažem, izvinite, meni se ljudi dive kako sam ja to podnela i kao kad pričam o tome. Ja prosto, možda sam ja to dosta i potisnula, ja ne znam. Ali ti je to tvoje zvanje dozvolilo da potisneš ili imaš te mehanizme obzirom da si se školovala? Ja pričam o tome, nego u smislu pričam, potisnem da, znači, ne znam, bude mi nekada teško, ali prosto sam shvatila da je to tako trebalo. Najvažnije od svega da sam ja bila dobro i da sam ja zdravo, jer uvek može da bude gore. Tako da dešava se. Naravno, uvek imate to nešto što vas kopka zašto, kako, ali realno mislim da nije okej ni da ulazimo u to, zato što, hvala Bogu, imam 3 zdrave dece i evo sad mi Bog dao, hvala Bogu, još jednu bebu na putu. Tako da kažem, to se dešava i prosto mislim da ne treba ni da tražimo objašnjenja za to, jer u suštini kažu sve što je loše, to treba samo da izađe. Tako da ja sam to tako prihvatila i kažem, teško vam je, ali Bože, moj život ide dalje i uvek mora da gledate one mnogo lepše stvari, jer nije ni okej, ni fair. U nekim situacijama sam se ja osjećala loše, hvala Bogu imam zdrava 3 dece i sad šta ja kao treba da potonem i da mi ceo život stane. Ali hajde zarad možda žena koje prolaze sada tu neku sličnu situaciju u kojoj si se ti našla. Ako bi mogla da podeliš možda kako je izgledalo, kako je izgledao taj moment. Vi ste otišli na... Mislim, ja sam dobila. Baš smo pričali o tome pre nego što je počela emisija. Znači, sve 3 trudnoće su carski rez, nikad nisam imala kontrakcije. Nije znala šta je kontrakcija. Nikad mi nije pukao denjak. Naravno, ljudi vam objasnali. Ja ne znam. Ja jesam par puta rekla, ja nešto mi je umorna sam, nešto ovdje imam kao polo nekih mišića, ali prosto ne znam šta je. Nisam bila u Srbiji, bila sam preko Dubaju i kažem, ja sam očigledno već imala neke kontrakcije, tako da ja jednostavno, ja sam, mislila sam ja nešto pojela, da je bila pokvarena neka hrana, bolao me stomak i naravno to se na kraju završilo kako se završilo, tako da mislim, suprug je već znao, on je naravno odmah ušao ono što kaže doktori, nemoj to da radiš, ali on je pročitao kako to sve izgleda, on je mene pitao, pa je li imaš neke bolova, ja kao da ne, ali ja kažem, ja nisam htjela sebi vjerojatno to ni da priznam. Ja sam kao, ne, bit ću ja okej, bit ću ja okej. Ja sam se vrtala, osetim, znači, na pet, ono, kao najjači bol, pa se to spusti. Ja sam, nisam htjela to da prihvatim, jer nekako nisam ni znala šta je to. I naravno, to se desilo, mislim, ako sam se, ono što kažu, sama porodila i tako da kažem... I to ukupatilo, što je stvarno... Ja se tebi divim, to je takva snaga i ti sada kako pričaš i eto, Bog te je nagradio sa 4, mislim, sada dete. To je velika je stvar... za jednu majku koja je doživela jednu zaista traumatičnu situaciju gdje ste vi bez lekara, bez lekarske pomoći, bukvalno u kupatilu. Ja sam sama izvadila i pupčanu vrpcu i sve, ne znam kako sam to uradila i to mi svi pitao, ali ja ne znam, to je moment koji ne možete da objasnite, tako da kažem. Ne znam, možda sam ja takva što je ona opet rekla i po prirodi takav tip i... Ne znam da kažem da sam jaka žena, ne znam, ali prosto... Ali zaista ne zna čovek šta sve ume može i koliko je jak dok nema drugi način jeste i drugu situaciju. Ti si također imala, znači, jako rizičnu drugu trudnoću. Šta je tebi prvo prošlo kroz glavu kada su ti rekli da moraš da prekineš trudnoću i da možda nije dobro da izneseš do kraja? Da, to je bio savjet tog prvog medicinskog tima gde sam vodila trudnoću na samom početku. Posle su me okolnosti odvele u Narodni front gde je na kraju sve izašlo sa srećnim krajem. I stvarno sam naučila kroz celu tu dramu i agoniju koja je trajala poprilično da stvarno ne smemo prihvatiti kraj ako kraj nije srećan. I ovo što se Danijeli desilo, ja bih to sada sa ove tačke gledišta nazvala kao jednu malo težu i veću prepreku koja vodi u nešto još lepše i bolje. Tako gledam i na to što se meni dogodilo, na taj predlog da se to prekine. Šta ti je bilo u glavi? To mi nije nikada ni u jednom trenutku... Da li su oni tebi rekli ti si životno ugrožena, ti možeš da umreš? Smatrali su. To je, zna doktor kakva je to dijagnoza i da u tim... To je vrlo ozbiljna dijagnoza, je li tako? Dijagnoza, ali znate kako to se dešava i treba vidjeti kud ide. Ali ono što je uvek svima kažem najbitnije je šta želi majka, šta želi trudnica. Tako je. Znači, s njom se dogovorim, ja mogu da dam razne opcije i to je neki moj odnos sa trudnicama. Ili može 1, 2, 3, 4. Kako biste se vi sada postavili da ste vi bili njen ginekolog u tom momentu i da imate sada tu situaciju i da joj sada predlažete to što vi, pretpostavljam, isto mislite da biste se složili sa vašim kolegama koji su rekli da trudnoća treba da se prekine? Vidjeli smo da je izgurala 30-ak nedelja uz nadzor, uz kontrole, uz mirovanje i sve ostale stvari koje treba. I uspjeli se da se završi. Znate, vi kad znate da nešto ima, možete da pustite da ide. Opet kad kažem, različiti su stavovi, različiti su pristupi. I u svim tim stvarima neko je da se to brže završi, da budemo svi kao mirni, neko je za to, ajde da probamo da vidimo kako će da bude. Ali opet kažem, najbitnije je kako se ona osjećala i šta se ona govorila sa partnerom, suprugom ili s kim već koga ima, sjavu i kažem, sjedite za sto vas dvoje i dogovorite se. Ovo su nam opcije, ajmo da vidimo šta ćemo. Jako je važno da čovek sluša sebe, svoj neki instinkt. Doktori jesu tu često i da predlože i da posavetuju i da predoče neke neželjene posledice i da možda utiču zbog svog znanja i iskustva na odluku pacijenta. Ali ta odluka svakako da je na kraju dana od trudnice i majke ili buduće majke. Ali ti si jako hrabra bila. Ne znam da li sada s ove tačke gledaš da si svesna. Vraćamo se na ono ko je kakav čovek. Da, ja sam po prirodi borac. Ja padnem, ali vrlo brzo ustanem, pokleknem, pa ponovo ustanem na taj predlog moje tadašnje doktorke da ona smatra i da joj to sve liči na tu akretu koja se kasnije ispostavila da jeste, da bi ona to prekinula kako bi izbegla sve moguće posledice, a jedna od posledica jeste da je život trudnice izuzetno ugrožen i nažalost ta dijagnoza se često i završi smrtnim ishodom trudnice. Meni lično, ja sam jedna pozitivna osoba, meni to ni u jednom momentu nije bila tema za raspravljanje unutar naše porodice. Dakle, to nije postojalo kao opcija. Da može da se desi neki takav ishod. Da ću ja se odlučiti na taj korak. Kada su mi članovi moje porodice to ponovili u smislu možda ipak treba poslušati doktora, ja sam se vodila tim da je to prvo željeno dete, što je izuzetno važno, što sam spremna apsolutno da rizikujem dosta toga svog da moje starije dete ne bude samo, jer ja dolazim iz velike porodice, imam 2 brata i to je najveće bogatstvo. I nikada, kad kažem nikada, naravno, gore neko napravi neke mogućnosti i nemogućnosti, ali u tom trenutku nikada se ne bih odlučila na to da Laura ostane jedinica. I ja sam samo rekla svojoj porodici, možete da me podržite, ne morate. Do sad ste uvek podržavali svaku moju odluku, ali ja ću pronaći ginekologa, ne znam gde i na kom kraju sveta, koji će prihvatiti da sa mnom u ovo uđe i sigurna sam da na kraju iz svega toga izađemo zajedno sa srećnim krajem. I mislim da zato Možda zbog te hrabrosti i zbog toga što nikada nisam pomislila da to prekinem, jesam na kraju nagrađena. To je ono. Ovo je definitivno, iako se nakon njegovog rođenja ipak dešava ozbiljna situacija i ti provodiš poprilično vremena odvojena od porodice, odvojena od tek rođene bebe, odvojena od male bebe u tom trenutku koja je kod kuće. Naravno, u sigurnim rukama, ali opet sigurna sam da si se suočavala i tada kada si se sada u tom trenutku već ti borila za svoj život, kako će to izgledati. Ali definitivno ta njena pozitivnost je, jel tako, doktore? Najbitnije smo pozitivni u životu. Onda ćemo se mnogo lakše da rešimo. Da, mene je pratila ta rečenica dan po dan, sat po sat. Dan po dan, sat. Iz dana u dan idemo jedan korak pa drugi korak i vidjet ćemo gdje ćemo doći. Da, ali ja sam govorila sa svom doktoru, profesoru Mikoviću i doktorki Milji Stanković koja je također brinula o meni. Kad mi kažu tako moramo sat po sat, moramo dan po dan, ono je strašno ozbiljno i komplikovano. Ja ni to nisam želela da slušam. Ja sam samo govorila, stižem do 9. meseca kako znam i umem. I zaista na kraju sam... I uspela sam, naravno. Ali smo dobro izgurali. Doktore, ovdje imamo sada koliko god su teške ove priče, na kraju su ishodi jako dobri, pozitivni. Mlada dama i djeti super. Tako je, evo, čekamo bebu ovdje, svi zajedno, ekipa čeka bebu. I to što kažemo, bili smo pozitivni. Prošli smo kroz neko loše iskustvo, teško iskustvo, ali smo bili pozitivni i idemo dalje. Nova trudnoća, uživa se sa detetom, sa dvoje dece i idemo dalje. I svega toga smo našli pozitivni. I to što je najbitnije, ako upadnemo u taj što bi rekli minus fazu ili okrenemo da... To... Da je idealan i uvijek će biti nešto. Sigurna sam da ste kroz vaše dugogodišnje iskustvo imali ste fenomenalne slučajeve i srećne završetke. Ali da li se dogodio neki slučaj koji na kraju vi smatrate možda nekim neuspehom, da se nije završilo srećno? Jeste imali neku situaciju gde ste morali da upravo to saopštite jednoj majci da se desilo to što niko ne želi? Znate kako, to je naš svakodnevni posao, nažalost. I to tako ljudima deluje... Kako kažeš, ba kao ti si navik oglasu. Ne, ne oguglaš nikada na to. Jel ogugla čovjek nikada, jel? Ne, nikada ne oguglaš. Samo sa godinama, što kažete, potiskujete neke stvari i pomirate u nekoj druge. Znate, u cijelom svetu najmanje žele da budu akušeri. Niko ne žele da bude akušer u svetu. Kad gledate ona osiguranja, najveće svote se naplaćaju akušerima jer imaju i hipertenziju, i stresove, preživljavaju i sve ostale stvari. Najkraći je život akušera. Jer taj trenutak, koliko god je lep, je jedan ogroman stres kako za onoga ko donosi život na svijet, tako i za nas koji smo tu da to prihvatimo i da to lepo sprovedemo do kraja. Znate kako, dođe jedna osoba, očekuju se dve, da to sve bude super. A evo iz ovih priča gdje su one mlade dame potpuno uredno išle i imali ste razne komplikacije koje, znači, eto, bilo je u Dubaju, krenuli bolovi i to je bilo to. Krenula kreta, ajmo da prekinemo, ne, hoćemo. I onda smo izašli, mogu zamisliti da je bilo profesor Mikoviću za svo to vreme. Dobro, iako kažete da negde su... Kažem, to su stvari koje se radi svaki dan. Teške su stvari. Da li, sigurna sam da ljudski je da čovek doživi to kao neki poraz i kao neuspeh, koliko god da nije do vas možda bilo u tom trenutku i da je bilo 1000 lekara, možda ne bi ništa moglo da se uradi. Sve to što se dešava ostavlja na vama neki ožiljak. Svaka situacija koja je teška, koja je neprijatna. Ste plakali nekada zbog neke... Jesam, ali to je na kraju imalo lepi ishod. To je na kraju imalo lepi ishod i to je skoro bilo. Kad sam prešao mišljenje, post-covid je bio. Bilo je jako teška situacija i kao što kažem, dva puta smo ulazili u salu i bilo je baš mi bilo teško. Ali eto, uspeli smo, završili smo, žena je super, bebica je super. Jeste li toj bebi kum? Jesam. Ja, odmijel. Jesam. To je ta priča bila je na nekoj emisiji, aj sad ne znam kako su ti odnosi, smije se kaže, ne smije se kaže, ja nisam iz tog sveta, ali bila je emisija San urgentne noći. koje je bila. Ja sam baš upravo pričao o toj situaciji. Evo, sad se naježim kad sjetim svega toga, kako smo to krenuli, kako je to sve išlo i koliko stvari sve ove bolesti koji su oko nas ostavljaju posljedice na sve i kako imamo razne stvari. Eto, ispalo je super na kraju. I to je ono što imate uspone i padove i što kaže... Eto, uspeli smo tu da se izborimo i to je ono što kaže, krenuli ste nizbrdo i onda je to pozitiv, ajmo, rešit ćemo i rešilo se. I svi su super i rastemo i gledamo se i uživo i preko Instagrama i svi ti stvari. Kuma voli da, što kaže, kad ne budemo na Instagramu i stvarno su djeca preslatka. Divno, ovo je zaista, da. Zaista u tim nekim specifičnim situacijama desi neka neverovatna ljubav između doktora i pacijenta, jer pacijentu je taj doktor zaista sve na svetu. Kada ste u bolnici, bez svoje porodice, bez svoje podrške i vama, nekih najvažnijih ljudi, vi zaista nemate nikog drugog sem tog doktora. S druge strane, govorili smo o tome pre početka, koliko god da možda doktori deluju i strogi i ozbiljni i ne oduševljavaju se sad svakoj bebi, jer je to svakodnevnica. To su ljudi koji vrlo iskreno budu zabrinuti za one koji su im povereni i tu se desi ta neka ljubav koja je za sva vremena. Doktore, kakav je osjećaj kada saznali ste da ste na onoj anketi odabrani, da ste među najboljim ginekolozima? To nije mala stvar, to je ozbiljna titula. To je samo ovaj dokaz da ono što radite, radite na pravi način. Znači da moj pristup prema pacijentima i trudnicama i svim drugima je onako kako treba da bude. I da to što ja radim, radim na pravi način. I to onda ste osjećate se i ponosno i tako, lepi osjećaj. Lepi osjećaj, znači ono sve što to radiš ima svrhu. To sam je negdje napisao na tim nekih društvenim mrežama, pošto moram da pratim to sve. Tako je, tako je. Da budeš u korak sa... Pa, da budem u korak sa... Danijela, rekla si da ti je drugačije ova trudnoća od prethodnih, ali da li misliš da taj tvoj stres, a evo pitanje i za doktora, može da se prenesi, da li se prenosi na bebu i koliko to može da utiče na plod? Da li osjetiš možda neku promjenu kada si ti nervozna da je možda beba onako uzrujana? Pa ne baš tako. Ja kažem, mislim da imam opravdan strah. S obzirom, kažem, što sam prošla, znači nisam neko ko se plaši nečega ili ne idem korak s vremenom, u smislu čekam dana, sutra, ono ko što smo pričali, polako, korak po korak, i to je ispravno, koliko god je teško, ali kažem, ja sad stvarno kažem, imam opravdan strah, ali nije strah baš na nivou nekom da kažem da je sad to nešto nenormalno, ali mislim da stres nije dobar generalno, ne samo za bebu, za mamu, za, mislim, kako da kažem... Ali koliko možemo da se sačuvamo u ovom vremenu od stresa? Pa, trudimo se, mislim, evo, ne znam, radimo na sebi, čitamo, slušamo, družimo se svaki dan. Pa porodica, dešavanja, deca, mislim da je drugačije kad imaš decu u kući. Da, kad imaš decu, eto, to je stvarno nešto najgore. Samoća je najgore. Jel stres utiče na plod? Jel može da se desi? Pa beba osjeća tu emociju. Svaku emociju majke ne osjeća bebe. Ja to svima kažem, daj, smejte se. Smejte se. Moja mama rata se mnogo smijela. Tako da... Da, ali izvinite, moram nešto da kažem. Šta mene nervira, recimo sada, potpuno nekada kažem kao možda i digresija, ali mene nervira onaj nekako taj moment da sad sam ja trudna i kao ne treba da me stresirate, pa ne treba uopšte da me stresirate. Bravo, Danijela. Tako da ja imam malo te momente nekad kad hoću da kažem, ali zašto samo kad sam trudna svi padaju, ne sve, mora ovo, mora ono, tako da... Ja to često volim da kažem, zato što stvarno biti žena uopšte nije lako. Iako ćete se iznenaditi, ja nisam na ženskoj strani, ja mislim da su žene opasne, ja to stalno pričam. Da manipulišu možda i da koriste situaciju. Da, jako manipulišu, i rekla sam sinu koji ima... Doktor je uzdržan. Ja imam 3 žene kući, nemojte. Jel' tako, rekla sam sinu koji ima 15 godina, pazi kakvu ženu biraš, poslušaj svoju mamu, ili će biti neka vrhunska i napravit će čoveka od tebe ili na čoveka, pa ti sad vidi, on kao važi, mama, dobro, znam kao. Tako da, u tom smislu, kažem, ne znam, naravno, kad si u drugom stanju, naravno da ti je malo sve teže, ali, kažem, generalno mislim da to mora da se primeni inače ovako, jer stvarno biti žena zaista nije lako, stvarno, i ovo što mi prođemo, mislim, ja kažem, ja tek sad, kao da sam, ne znam, možda prvi put trudna, ali ja sad tako te neke stvari vidim, ja sad kažem, pa ljudi, ja sam trudna. Tako da ranije to sve bilo kao ništa, ono, zanemareno. Da, tako da, ali mnogo znači to, deca, porodica, to, ta podrška mnogo znači, ali opet ponavljam isto što ste vi rekli, jako je važno da se ponašate normalno, znači to veze nema sa onim, mislim ja kažem, ja ne mogu, ja bi možda nekad vola. I ono što kažem, niste manje vredni ako ne možete sad, ne znam, da uredite ovo ili ono što ste nekada mogli, niste manje vredni, ljudi, uživajte u životu, to je to, mogu da idem, da uradim, ne znam, 500 metara mogu da pređu, ne mogu 600, ne mogu više guram namještaj po stanu i da ga premeštam, a i sad ću da sedim i da kažem gdje ćeš šta vići da ga preguram. Niste zbog toga manje vredni. Jednostavno, prihvatamo ono što kažemo, slušamo svoj organizam, nešto mogu, nešto ne mogu. Da, ali ja mislim da su upravo u tom momentu gde trudna žena može sve i mora sve, to je ogromna razlika, da je to ta bolest tog savremenog doba, tih društvenih mreža, gde god da uđemo, često vidimo ljude koji svoj život predstavljaju onako kako bi oni želeli da jeste, a da nije to baš sve tako u četiri zida. Malo pričamo o problemima, a mogu da budu svačiji. Evo, Danijelu znamo toliko dugo iz medija, znamo da vodi jedan divan život, da je iz uspešne porodice, da joj ništa ne fali, ali desile su se neke životne okolnosti koje niko nije mogao ni da spreče. Ja bih zamolila režiju, ja se izvinjavam, ako možemo kratko jedan džingl i da zamolim kolege da mi unesu jednu stolicu, imaćemo jedno iznenađenje, a onda ćemo pitati Danijelu koga bi voljela da vidi baš na toj stolici. Prvi dani proleća u znaku su manifestacije koju željno iščekuju svi ljubitelji četvorotočkaša, sajma automobila. Kompanija Dunav Osiguranje simbolično 21. marta započinje prolećnu akciju za osiguranje motornih vozila, u okviru koje su pripremljeni brojni popusti i pogodnosti za sve one koji se opredele za osiguranje motornih vozila. Prvo tako, u početku sajma automobila počinje i naša prolećna promotivna akcija za osiguranje motornih vozila koja donosi 15% popusta na premiju kasko osiguranja za nova putnička vozila i 10% popusta za olovna putnička vozila. Sve one vlasnike motornih vozila koje poklone poverenje kompanije Dunav Osiguranje u periodu primjene ove akcije, izvedeli smo poklon vaučer na vrednosti od 4.000 dinara koju mogu iskoristiti za kupovinu auto, kozmetike, vulkanizerskih, servisnih i ostalih usluga na preko 70 lokacija Dunava auta u našoj zemlji. Ono što je razlika odnosno sve prethodne godine jeste da je period važenja ovih vaučera produžen, tako da se isti mogu iskoristiti do 15. marta 2025. godine. Poklon vaučer dobijaju svi vlasnici motornih vozila koji u periodu od 21. marta do 30. aprila ove godine, tokom prolećne akcije, zaključe polise auto kasko osiguranja za nova vozila, bez obzira na visinu premije i način otplate automobila. Zaključenje te polise donosi i dodatne pogodnosti. Gratis polisu pomoć na putu, paket benefit. Prilikom ugovaranja i obnove postojeće polise kasko osiguranja za polovne automobile, pravo na vaučer ostvaruju vlasnici automobila čija premija s porezom prelazi 20.000 dinara. Dunav Osiguranje brine o svojim osiguranicima i u najboljem interesu spremila je dodatne pogodnosti, a tiču se još nekih proizvoda koji se mogu iskoristiti u period primjene ove akcije, a to je 30% popusta na osiguranje auto nezgode, 30% popusta na osiguranje pomoći na putu, odnosno izdavanje gratis polise osiguranja pomoći na putu, paket benefit za otvaranje polise kasko osiguranje za nova putnička vozila. Također, ukoliko se ove dve vrste osiguranja govore istovremeno osiguranje od autonezgode i pomoći na putu odobaramo čak 50% popusta na premiju osiguranja. Bilo da ovog proleća menjate automobil ili stare navike zamenjujete za neke nove koje će vam doneti više sigurnosti, razmotrite prolećnu ponudu kompanije Dunav Osiguranje i brojne pogodnosti koje ona donosi. Više informacija o novoj promotivnoj akciji Dunav Osiguranja možete dobiti na štandu kompanije u okviru sajma automobila u Hali 1, odlaskom u neku od poslovnica širom zemlje, posetom sajta kompanije www.dunav.com ili pozivom kontakt centra na broj 0800 386 286. Draga Danijela, ovdje vidiš jednu stolicu, trenutno je prazna, ali ja bih voljela da čujem koga bi ti voljela da vidiš u ovoj stolici preko puta tebe. Pa iskreno, najviše svog supruga, mi smo baš vezani, ali ne ono kao metaforička ta reč, i zato smo i snimili jednu pesmu koja se zove Zajedno, koju je čuo, eto, ko nije neka posluša. To je baš bilo u doba korone, tako da on mi je onako najveća podrška i oslonac, i ljudi kad nas vide kažu, Bože, vi ste stvarno isti. Znači, ljudima smo malo čudni, ima puno predrasuda, jer nažalost opet živimo u nekom vremenu gde ono muški imaju svoje žene, svoje, mislim, ne znam, moj muž često kaže, ja nisam tipičan muškarac, tako da nekako kad sam sa njim, mnogo mi je lakše, tako da, eto, ali ne znam sad da li on čuva Maksima ili šta se dešava, pošto nam žena nije tu koja čuva njega, tako da, eto, njega. A ako nije Ivan, na primjer, možda neki prijatelj ili neka drugarica, neko od... Ivan, onda, koga bi mogla da izdajem? Pa eto, moju sestru Danu, u stvari. Nju bi vola, pošto nas stalno spominju kao D&D i svi kad ćete, šta ćete, eto, nju bi vola da vidim. Inače, Dana mnogo sada lepo izgleda. Doterala se, mislim da se i ona priprema za još jednu bebicu, tako da nju bi vola, i ona bi imala što šta da kaže, zaista. Ona isto radila jedan lep video, baš vezano, ne znam da li si upućena za mame, za porođaj, tako da mislim da bi ona bila baš onako super deo cele ekipe. Evo sada ćemo otkriti, režija, molim vas, jel smo spremni za ovo iznenađenje? Ja bih sada zamolila jedan aplauz ako može. Kurili smo zemlju. Dobro mi došao. Poštovanje. Ipak si pogodila. Ja ću ipak da sedem ovdje. Tebi je udobnije, pa pretpostavljam ja. A i razlog zašto pratio sam iz backstage-a, mnogo ste ozbiljni. Jesmo li? Pa jeste, i to je lepo, ali kada pričamo o novim životima, onda je i o toj sreći u kojoj sve pričate se na kraju desi. Mislim da je red... Imamo i neku muziku ovdje, pa bih ja zavolio moje iznenađenje. Ma bravo, vidi sad ovo. Čekamo te. Izvoli, draga Sonja, izvoli. Dobroveče. Dobrodošli. Sonja, draga Kocić, dobro ti meni došla. Kakvo lepo iznenađenje. Pa dva raka kad se udruže, ne može drugačije. Jel ovdje mi imamo jedan muzički moment sada, rekla bih neku, jesi ti to odlučio da Danijelu nekom pesmom sada? Sve vas, ja sam čuo da i doktor voli, pa koji doktor ne voli muziku? Apsolutno. Da, još puštate, pretpostavljamo u porođajnoj sali. Da. Mi smo svi rakovi u horoskopu ovde, pa ovde ne možeš bez muzike. Ja nisam. Nisam ni ja, da. Nisam ni ja, ali dobro. Znači da nismo loši ljudi, molim vas. Znači koja god pesma može, i po Sonjinom ili doktora, ako želite video da kažete... Danijela, slažeš se da bude dobro. Sonja, jedna ovako koja mi je prvo pala na pamet. Kada vidiš njih dvoje. Da, da, pošto je stvarno jedna velika ljubav. I potpuno su specifični. I oboje pevaju i divni su roditelji. I evo, neka bude ovako jedna od srca. I ne kriju da se vole. To je najvažnije od svega, ljudi moji. Puca na sve. Tako je, da ne krijete ljubav. Nije sramota voleti se. Naravno, najlepše je voleti. Voleti tebe. Ja ću ovako samo malo improvizovano, bez muzike, a kapela, tako da... Možemo da, tako je, ajde, pomoći ćemo ako umemo. Pa pomozite svi, upravo sam tako i htjela. Bravo, Sonja. Evo, ja ću da nazdravim. Živeli za novi život. Živeli, tako je. Živeli za život kao takav i za novi život. Je li tako, doktore? Tako je. Divno. Živeli. Sonja, je li se tebi dopada ova naša tema, obzirom da možeš da pričaš komotno na ovu priču? Mogu, da. Ja sam se porodila već pre 15 godina, što je već odavno. Iskreno. Ali ne sjećam se koliko je moja ćerka velika, ali stvarno porođaj, kao sam porođaj, doživljavam i osjećam kao najljepše uzbuđenje, i ne kao traumu, već kao uzbuđenje. E, to je lepo da se čuje. Da. Ovo je lepo. Eto, sve onako kao po loju. Kako treba. Besprekorno u bolnici Dragiši Mišević, moj ginekolog, Ljubica Simonović, je mene porodila te 2009. Tako da stvarno, ja sam jedna od onih trudnica koja je super prošla. Odlično, lepo je da ovo čujemo. E sada, Ivane, pitanje za tebe. Da li si prisustvovao porođaju prvom, kada se Maksim rađao? Pa samo što nisam bio korak do vrata. Čuo sam ga kad je zakmečio i posle 5 minuta, kako se zove sad, evo, tako je, Ljiljana Stanković, je željela da ja budem taj koji će da stavi maksimalno otac. Da, to je bilo pravo. Zbunio sam se. Poenta je bila da je bilo da li da dete ide posle carskog, valjda u inkubator, da se zagreje ili da dođe kod tate na grudi. Ja sam cepa i majicu, dođi vamo i ja sam ga rodio. Nije disao, da. Tako da to mi je najlepši deo, ne trenutak, ali ti momenti u životu su ono što sam sanjao, a nisam znao da je toliko moćno. Dobro, ko je sada onako, da kažemo, više u drugom stanju? Da li ti... Se ne vidi. Ne mislim na kilažu. Zapravo mislim to mentalno. Ja sam težak smarač. Ko je u većem... Je li tako? Ja sam težak smarač, ja ću žargonski da pričam. Neće mi zameriti, da dočaram stvarno kako jeste. Slušao sam sve što ste pričali i svaka čast nisam sve ispratio i respekt za sve mame, a pogotovo za ove koje prođu pakao, ali pričamo o lepim stvarima. Mislim da ova stvar koja se nama desila je, naravno, doprinila tome da smo u velikom strahu. Ni ne pričamo međusobno, ali kad pričamo, da shvatimo i ti se toga plašiš. Znači, svaki put kad ode u toalet, njoj je pakao, meni isto tamo šta će se desiti, ali to su stvari koje su jače od tebe. Odemo na pregled, mislim, ja nisam normalan, mi na svake 2 nedelje idemo na ultrazvuk. I mislim da Milica... Doktore, dajte savjet neki. Doktorka Milica Purić, mislim da se... Svaki mi ti kažem, molim vas, dođite za mjesec dana, znači nema potreba mi. Pa nije, prošli put sam je pitao da li ima zečija usta, onda sam je pitao da li... Da on je jako... Ali, mislim, ja se stvarno plašim da se radujem i to što se desilo... Plašim se da se radujem, da ne prizovem nešto. To sad, ko je vernik, ne treba da se bavi tim stvarima, ali to je jače. Kad se jednom opečeš, prosto svega se plašeš. Pritom, mi nismo planirali. Zaista desilo se na najlepši mogući način, neplanirano i evo moram da kažem iskreno, mi smo, vidi mene ko sam ja. Zajedno, pa naravno. Popila je tablete, mislim, mi nismo želeli do ovog trenutka da se desi u perspektivi, da. Ali eto, kako ona je gore hoće, to se desilo i pored ta 2 tablete koje je Danijela konzumirala nakon rizičnog tog odnosa, beba se uhvatila. Onda sam ja bio gotovo, to je popila je otrov, ko zna, degeneri, ko zna, mislim, ružno. Ja vam kažem kako šta je meni prolazio kroz glavu. On je uvek ovako iskren i prosto priča, tako da Ivana poznaje godinama, tako da drugačije ne ume. To je jezik svakog normalnog čovjeka u strahu. I doktorka rekla da to nije otrov, onda je ona meni objasnila da je to hormon koji ako se desilo do spajanja sa jajnom ćelijom, da je prosto to još i ojačalo plod. Uradili smo, hvala Bogu, sve analize, sve okej, ali i dalje, ja kad bih krenuo njoj da pričam, mislim da bi jedna precrkla. Tako da mi ne pričamo o tim stvarima, trudim se da budem podrška, ali smo drugačiji nego pre, obazriviji, možda manje euforični. Što i za očekivati. Sada, ajmo da probamo neke lepe teme. Doktore, ali može neka anegdota da se setite neke zanimljive stvari, obzirom da radite mnogo... Puno zanimljivih stvari sad sve to, onako što kaže, ali to sve više onako ostaje kod nas. Tako da ima razne situacije u kojima je to kao što je Ivan rekao, dajte tati na grudi dete i tako te stvari. Ima toga svega, ali ima lepih stvari. Ja pitam samo, pošto to često ljudi sada nešto spominju, jer se dešava i dalje ono da kažu da je ženska, a bude muško i obrnuto. To je sad bilo. A bitno je, ona želi devojčicu. Ne, nego kažem, zato što vidim zadnje vreme, to je ono svi kao, jao šta, mislim, meni je to zaista nebitno, najbitnije da dete zdravo, ali... U posljednje vreme sa razvojem novih aparata i svega ostalog, to se redko dešava. Ali uvek može se desiti. Pa desi se, ne ovim prenatalnim testovima, on imaju 80% tačnost. Da. Ali ako je Milica vidjela da je to te sve kako treba, to je tako. Milica vidjela i te prenatalno. Eto, vidite. Dobro, da li si možda već o imenu razmišljala ili... Ja nemamo, prvi put nemam ime. Kažem, to je sad opet verovatno zbog svega onoga. Uvek sam znala odmah sve, ali bit će, eto. Nemam. A pa, posljednji put kad smo otišli do Milice, doktorka... Pozdrav za Milicu Purić, ona je genijalna. Ona žena, jer ako Milica nešto mnogo ćutite, ona kaže, pusti me čoveče da slušam Duran. Sve je okej, opušteno. Nemamo još ime. Ksenija, moram da te pitam, ne govori se često o toj postporođajnoj depresiji. Da li, pričali smo o tome koliko je to sada Instagram uzeo maha, da je to aktualno da žena prosto posle 15 dana od porođaja izgleda savršeno, što zaista nije ni negde normalno. Ali kada je postporođajna depresija u pitanju, da li si prošla kroz tako nešto? Jesi li bila? O tome se zaista malo govori. Malo se govori, ali... opet stičem utisak kao neko koji je okružen drugaricama koje, hvala Bogu, ostaju u drugom stanju, šire svoje porodice, postaju majke. Mislim da i mi žene nekada nismo iskrene ni prema sebi, ni prema drugima. Ništa nije sramota. Sramota je biti loš čovek, biti pokvaren, krasti, nekom činiti loše, imati neke zdravstvene poteškoće. To ne da nije sramota, nego o tome najviše i treba da se priča. Sav uticaj i mi kao pojedinci putem Instagrama, medija, možda više treba i glasnije da govorimo o tim stvarima. Govorila smo malo pre Danijela i ja o tome koliko se nameće ženama da moraju da budu lepe, da kuća mora da bude čista, da deca moraju da budu vaspitana, da imaju medalje iz 1001 sporta. Ne, treba da budemo srećni, treba da budemo zdravi, treba da budemo opušteni, da uživamo. Što se tiče postporođene depresije, nisam imala iskustva sa tim i ne dajem sebi za pravo da previše o tome govorim. To je jedna ozbiljna stvar o kojoj treba da govore stručni ljudi, ali evo jedan mali savjet budućim mamama koje su možda previše uplašene i mislim da će se i Sonja složiti je da uživaju u svom detetu. Ja sam sa prvom trudnoćom i sa prvim detetom imala jedan školski primjer i trudnoće i porođaja i bebe kao bebe. Ja sam uživala u svakoj sekundi. Ništa nije bilo teško, ne zato što je beba bila savršena i spavala je celu noć, nego sam ja želela pa i da budemo budne, pa i da sisamo sat i po vremena i da nam treba sat vremena i da izađemo iz kuće. Mislim da previše sebi stavljamo nekih tereta, trendova na kičmu i deca porastu, ti neki momenti najlepši na svetu prođu, ne možemo da ih vratimo, ostanu neke fotografije kojih se možda ni ne sećamo. Zašto? Zato što nismo živeli u tom trenutku. Hvala ti puno. Ali ono što bih ja sada voljela da najavim, već gledalci naše emisije znaju da mi vrlo često imamo priloge Fondacije Humana srca i sada predlažem i molim režiju da pusti jedan prilog o jednoj divnoj porodici, šestočlanoj porodici Marković iz Čente kojoj je neophodna pomoć svih nas, dakle ne samo Fondacija Humana srca koja učestvuje u ovoj priči, nego koliko god može neko od vas, dragi ljudi, dragi gledaoci, da pomogne. Eto, neka se javi, zato što zaista naše malo nekom ne znači mnogo. Ja sam Vesna Marković, imam 34 godine iz Čenkice. Ja sam domaćica, sam zaposlena nigde. Teško se zarađiva. Njegova platna je mala, a treba za dečnu nogu. Ja sam Srđan Marković iz Čente, rođen 24.4.1984. Ja sam jedini u ovoj porodici, ali radim, izdržavam šestočlansku porodicu, znači od jedne plate. A oko 60.000. To je malo. Znači, dok platiš račune, dok platiš ovo, dok platiš ono, malo te ne za život ništa ne ostaje. Dešao se da nemamo, da kupimo nekad hleb, ali nam je tu komšija da nam pomogne. Treba nam mašina, kupatilo, pošto ovdje je beton, treba nam tepih i sve tako da bude lepi. Kuhinja nam je malo loša, ispada. I onda nam, eto, to nam se potrebno, kao uči tako to. Pa najteže mi, znači, pada. Kad sam, hoću nešto da učinim, da sama, znači, da im pružim, znači, najviše mi to, najviše pada, zato što oni ne smiju da osete ono što sam ja osetio kad sam bio malo dete. Znači, ja sam bio željan i čokolada i svega. Znači, pokušavam da ne budu oni na tom mestu na koje sam ja. Ima dana kad se desi da nismo u stanju da kupimo ni hleb ni ništa, onda odem kod mog školskog, pitam ga daj mi nešto na crtu, on normalno uvijek mi izađem susret, čim budem, znači kad imam, odnesem, platim i tako. Od fondacije očekujem da malo bolje da popravimo, malo kako boje uslove za decu, da ima malo te ne svoju sobu, znači da nisu hladno. Ja se zovem Ivan, imam 9 godine, ja se bavim nekim sportom koji jako volim, to jeste fudbal, navjerujem sa Partizana, to je najveći, da bi da budem fudbaler, moja najveća želja je da se igram sa loptom. Hoću da sadim igrice. Slabo im drugari dolaze, oni idu kod Ivan mi rekao drugara, Ivi ne bi još da pustim malo na me nestašem. Ja imam drugare, oni ne dolaze kod mene, već ja dolaze kod njih. Pozimam sve ljude dobre volje da me pomognu. Pozivam sve dobroga srca, ljude koji su dobrovoljni da pomognu, znači da imamo kuću, dom, ajde kako već da razvajamo, znači da budu toplo, znači da budu hladno. Hvala Fondaciji Humana srca. Mi smo uvek tu da podržimo ovako velike i lepe stvari, ali sada je moment da spomenemo naše generalne sponzore. Kompanija Dunav Osiguranje se bavi osiguranjem, reosiguranjem, saosiguranjem i ostalim uslugama u ovoj oblasti. I jedina je kuća na domaćem tržištu registrovana za više od 180 usluga svih vrsta životnih i neživotnih osiguranja. Dunav Osiguranje je garant sigurnosti i poverenja njenih klijenata. Stručno znanje zaposlenih je u službi najšire zaštite osiguranika i ažurne isplate štete u slučaju ostvarenja rizika. Sva istraživanja na tržištu ukazuju na to da je kompanija Dunav sinonim za osiguranje i najjači srpski brend u ovoj delatnosti. Ozbiljno shvatajući svoju društvenu odgovornost, kompanija ulaže u brojne sportske kolektive i pojedince, kulturne, naučne i umetničke projekte sa svešću da damo podršku svim pravim vrednostima i vodimo to je jedino što vodi istinskom napretku. Molim vas jedan aplauz za Dunav Osiguranje. Samo da proverim. Ajde ovako, prvo ćemo trudnici, izvoli poklon našeg sponzora. Ivane, ja bih te zamolila da dodaš Kseniji. Tako, hvala ti puno. Doktore, ovo je za vas. Hvala puno, divni ste i divni su sponzori. Ima i za vas, samo ćemo i za kasnije vama da... Ovo iznenađenje je bilo, tako da ovo za vas ćemo naravno kasnije. Ne treba. Ne treba, je li tako? Ma ko ne voli poklone, je li tako? Generalni sponzor također je Poštanska štedionica banka. Banci Poštanska štedionica je dobrobit klijenata kao i cijelog društva uvek na prvom mestu. Zato nastoji da bankarske usluge budu dostupne što širem krugu stanovnika. Nastavljajući akciju širenja poslovne mreže još bliže vama, u prošloj godini otvorila je 20 novih ekspozitura, tako da trenutno poslovna mreža banke broji 223 ekspoziture. Klijentima ove banke širom Srbije stalno su na raspolaganju i 2 mobilne ekspoziture, odnosno banke na točkovima, kao i 640 bankomata. Molim vas, jedan tako je aplauz, ali zaboravila sam, sada je vreme da vam podelim i Humana srca, tako je, mi smo imali prilog. Ajmo ovako, doktore, prvo ćemo vama, izvolite, tako, da podelimo naše divne poklončiće, izvolite. Hvala. Izvoli, ljubavi. Još jedan, molim te, Ivane, budi džentlmen, divan si. E, tako je. Naši prijatelji, također fabrika peleta Sperovi iz Varvarina, već 10 godina proizvodi najkvalitetniji drvni pelet u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Prvi je proizvođač u Srbiji koji posjeduje licencu kvaliteta A1 N+, još od 2018. godine. Oni poručuju da sljedeću grejnu sezonu sačekate spremni. Ovaj divni cvetni aranžman, Ivane, znači obavezno da se uputiš da kupiš cveće Danijeli, a pretpostavljam da ti to radiš stalno. moramo, tako je. Jel' tako? Za naše divne cvetne aranžmane zadužen je atelje Lartisan, nalazi se na Senjaku gde možete naći sve za jedan fin poklon. Znači Ivan već posećuje. Pored cveća tu su i parfemske sveće i mirisi i još mnogo toga što vaš poklon može učiniti poželjnim i sve to uz jedinstvena pakovanja. Obavezno zapratite njihovu stranicu na Instagramu lartisan.bg i sami se uverite u njihovu sjajnu ponudu. E sada ono što je isto važno, ali ja želim pre toga, pre nego što pročitam da vam podelim, možda ne znate, vi ovo, evo, izvolite. Vi ovo ne znate o čemu možete, dodaj molim te, hvala ti, sad izvini. Pored naše bebe ovaj. Jel' tako? Vidi, mogla si ti da pročitaš. Doktore, možete li Sonji? E tako, može. Eto, upućena je. Kosmaj kaže, možda ste ovo vi trebali da pročitate, onako možda bi zvučalo. Neka lista, ona, evo ja ću da čitam, a ona da lista, može tako. Hvala ti puno. Kosmaj najbolje čuvane tajne Srbije. U srcu neponovljive prirodne lepote Kosmaja, gde se šume sreću sa savremenim komforom, rodio se ekskluzivni Kosmaj Residence by Tesla Palace. Ovaj izvanredan kompleks zgrada nudi sve što ste ikada želeli za savršen život usklađen sa prirodom. Je li to zaista tako? Jeste, zaista. U zagrljaju sa prirodom, ljudi, spasite se od haosa i svega što nosi savremeni život. Čekamo vas na Kosmaju. Eto, eto, molim vas, znači čuli ste Ivana, samo da, ja moram da ustanem, ja se izvinjavam da ne budem sada, evo ovako. Eto, može mala pomoć, da, hvala vam. Svakako je tu jedan za vas, zadržite ga, izvolite. Evo Sonja za tebe, pošto vi... Ja znam savršeno o čemu se radi, ja sam se informisala. Ivane, uruči, molim te, je li tako, divan ovaj poklon. I također Telekom Srbija je također naš sponzor i naši divni prijatelji. Eto, što se tiče sponzora, obavili smo sve što treba i ostao je još jedan divan poklon, naravno, od Telekoma. Ajmo sad ovako. Bože, ja bih u ovako jednu emisiju. Vidi, ja stalno non stop nešto. Izvoli da. Tako je. Hvala, Ivane. Ništa, ja da batalim ples, dolazim ovdje da ti budem. Još ako ćeš ovo da mi nosiš kola, onda... Hoću, naravno, džentlmen sam. Vidi sada, ja moram da popijem malo vode, obzirom da imam jedan zadatak, a to je da odim do ovog drveta. Vidite ovo drvo iza mene. Dobro. Nadam se da volite jabuke. Ne znamo kakvog su ukusa. Za svakoga je tu po jedno pitanjce. Spremili smo pitanja. Mislim da nisu nešto previše strašna pitanja. Samo da ja proverim. Ajmo ovako, ovaj plod ćemo prvi. Ne znam kome je namenjeno pitanje. Niti znam šta piše ovde. Da se odmah ogradim, da znate. Za Kseniju pitanje. Ksenija, šta ti je bio motiv da pređeš sa nacionalne frekvencije na Informer? I zašto niste ostali na prvoj, a dobili informativu? Evo, dva pitanja znači. Dva pitanja u jednom, pa ajde jedno po jedno. Prvo, mislim da u eri televizija, a mislim da nikada na manjem tržištu nismo imali više televizija, samim tim ni opcija da svako dobije svoje mesto i da se pokaže, mislim da se potpuno gubi više ta vrednost šta je nacionalni emiter, a šta nije. Evo, konkretno sada na televiziji koja je kablovska, gde radim na televiziji Informer, mi beležimo rekordne rezultate gledanosti i često smo bolji od nacionalnih emitera. Smem to slobodno da kažem jer su to jasni rezultati i istiniti podaci. Tako da uopšte nisam to tako doživljavala. Nacionalna televizija, kablovska, prešla sam isključivo i samo tamo gde sam smatrala gde imam ja kao pojedinaca koji je u isto vrijeme i timski igrač, jer ceo život radim u velikoj ekipi, imam mnogo bolje uslove i način da ja lično napredujem kao radnik. Na televiziji Prva sam se osjećala previše ušuškano, previše na sigurnom terenu, a ja sam neko ko voli izazove i mislim da takva... Izašlo si iz zone komfora, to je definitivno. Da, da takva sredina nije nešto što te podstakne da ideš korak u napred. Zbog izazova i ličnog napretka sam promenila nacionalnu televiziju kablovskom i mislim da je to najbolja odluka koju sam donela u svojoj karijeri. Bravo, ovo i zaista zaslužuje aplauz. Idemo dalje, znači da vidim, ja se nadam da ću da pronađem sve ova pitanja, tražim jabuke, da vidimo kome je namenjeno ovo pitanje. Danijela, Da li misliš da se veza spašava brakom, a brak decom? Ne, definitivno. Samo ljubav. To je kako pitanje. Da li misliš da... Da se brak, odnosno veza, spašava brakom, a brak decom? Znači, ako imaš... Razumem, pa onda ne... Znači da govoriš. Rekla je ne. Sam definitivno. Da, rekla je ne. Zato što postoji mnogo više toga nego samo... Mislim, to je definitivno danas... Imate... Ti si mene... Da sam ja tebe zbunila. Zato što, znaš kako je bilo, hoćeš ti da više živimo zajedno ili ćemo mi da se zabavljamo do kraja života? Pa to je prava žena. Pa to kažem, znači da nisi odgovorila kao što si rekla. Pa ne, mislim na... Ja konkretno mislim... Ali nije spašavala vezu, ona je to iz ljubavi uradila. Ja sam pogrešno shvatila. Tako je, ona je to iz ljubavi. Trebala da bude obrnuta. Danijela, ovo je da pružaš Srbiji i naučila sam srpski tek ovako, tako da... To je to. Eto i vidite Danijelu Ivana. Doktore, za vas je... Hvala ti Danijela puno. Za vas je ostalo poslednje pitanje. Nadam se da nije strašno. Znamo kakvi ste kao doktor, a kakvi ste kao otac dve ćerke. Kao Nikola koji u filmu Mi nismo anđeli ili imate opušteni drugarski odnos? Pa to je baš teško pitanje. Ja se iskreno nadam. U stvari, to bi njih dve najbolje mogli da odgovore, ali ja mislim da nisam baš kao Nikola koji u filmu, iako smo to zajedno gledali u bioskopu. Mislim da smo više ovako opušteni da možemo da se dogovorimo oko svega. Jedna je moja starija ćerka, bila je mala, rekla, ma ne, kao tata je super, ali sve zabrane su od njega, znaš. Ali ne zbog toga što nešto kao to hoće, on ozbiljno razmisli. I onda komentar kaže, ne, to je kao ne. Ja znam da je to zato što misle da to nije za mene. Ali kod njega sve može. A ima i druga priča kad su pitali moju suprugu na nekom skupu, kao pa kao, pošto ono je stalo nešto dolazi do mene da nešto pitaju, kao pa je on razmazio svoje čerke? Kaže, ne, on njih razmazao. Tako, nije, gospođo, to je istina. Za njegove čerke je samo nebo granica, tako komentari su bile. Kaže, ma nije to uopšte istina. Na nebu su ozonske rupe. Hvala vam puno. Nadam se da vam je bilo lepo družiti se sa nama, iako je tema bila onako poprilično ozbiljna, ali mislim da smo do kraja već shvatili poentu i poruku. Danijela, srećno, očekujemo lepe vesti uskoro da nam javiš i da dođete onako svi zajedno. Maksim je želeo, žao mi je što mi nije bio gost, ali očekujemo i bebu i Maksima i čitavu porodicu da dođe. Dva studija. Puno vam hvala. Dragi moji, pratili ste još jedno izdanje emisije Život kao takav. Mi ćemo sada uživati u još jednoj muzičkoj numeri. Ja ću zamoliti da ovu emisiju upravo Sonja odjavi na jedan, pa kako drugačiji, najljepši način.